nešto što se dešavalo ranijih utakmica jeste činjenica da himnu nismo čuli od Zvižduka, ali ono što se dešava na poslednje dve ili tri utakmice, himna Evrolige se ne čuje od velike podrške, pa da čujemo i ovoga puta. I opet situacija gde akteri nisu čuli da je himna završena.